Ovo je kanal Bakine kuhinje. Danas spremamo jedan fini, rastresit, sladak kolač sa džemom i orasima. Vrlo jednostavno za početnike. Pogledajte ovaj recept, zapišite, pa kad vam se prijede nešto slatko, a vi zasladite se, dragi moji. Zaista je fantastičan. Brzo se pravi, a ukus je prelep. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Dobar dan! Evo vas na kanalu kod bake i deke. Idemo danas s jednim kolačićima. Lolike! E, da vidimo šta će nam sve biti potrebno za jedan kolač sa džemom i orasima. Zaista simpatično, vrlo jednostavno, ništa komplikovano. Renu odmah uključite na 200 stepeni. E, za ovaj recept bit će vam potrebno 4 jaja, 100 g brašna, korica limuna, nešto malo manje od 100 ml ulja, oko 100 ml mlijeka, 100 g oraha, 50 g keksa, to ćete samleti i izmešati. Treba vam neki džem koji imate od bilo koji, može od kajsije, može od presike, može od šljiva, šta imate. E, idemo sad, šta ćemo sad najprije uraditi? Najprije ćemo mutiti jaja, a tu dođe jedan prašak za pecim, da vam ne može bez njega. E, idemo sad najprije umutiti jaja, dodati sve ovo ostalo i ispeći i sladiti se. jako lijepo, vidjet ćete, ostanite do kraja da pogledate kako recept teče, kako se pravi ovaj kolač i budite bogati za još jedno lijepo znanje iz oblasti kulinarstva. Iz Bakine male škole kuhanja, a velikog znanja. Ljubimo, dragi moji, keseljica oko struka i idemo, idemo, idemo na posao. Nema odmora dok ne traje obnova. To je to, fantastično vreme. O, što volim kad je ovako lepo. Strah me zime. Idemo. Belanca, njih ćemo prvo mutiti, dodajte 2-3 kašike šećera, možete i 5, znači trebalo bi jedno 4 kašike, pošto ima na svako belance po 1 kašika šećera. Belanca smo umutili i sad ćemo dodati brašno. Dodat ćemo žumanca. Evo tako bolje vidite. Zatim ćemo dodati koricu limuna. Dodat ćemo ulja, dodat ćemo mlijeka, neću sve odjednom da sipam da vidim kakva je gustina, da li treba nešto još. Možete ubaciti jedan vanilin šećera, možete i kasnije taj vanilin šećer. E, mlijek poodmažite, pospite brašnom ili jednostavno stavite papir. Ja planiram kolač da okrenem. Znači, idemo sa pola testa. Znate ono, peče se pola pa se posle stavi film. Nešto slično kao što je kao što se pravi linja pita. Evo ga. Posle 10 minuta vadimo
i mažemo sa džemom i orasima. Evo ga naš kolač, ispekao se, a posle toga sam ga, kad sam stavila drugi deo, pekla još 35 minuta. Eto tako. Znači tu trebamo ukupno oko sat vremena. Evo ovako, ovaj kolač mora zaista da se potpuno ohladi. Znači potpuno da se ohladi, pa onda da se oseče. Znači potrebno mu jedno, dva, tri sata i tek onda ćemo da... Ako nas mrak ne uhvati. Jako, jako dobar. Biskvit torta. Mnogo bolje nego da se samo stavi džem. Prelep. Ja nisam sasvim samljela orahe, znači malo nakrupnije. I to se sad tako lijepo osjeća. Kecka. Stvarno je sjajen. Verujte mi. To je mekano. Kao pena. Pogledajte. Jeste. Prelepo. To je predlog za jedan slatkiš, veoma prost, veoma jednostavan i veoma brz. Gde ćete brže i gde ćete jednostavnije, zaista je fantastično. Znači, slično je kao lenja pita, ali nadev je malo, ja bar lenju pitu pravim sa maslacom ili margarinom. Ovo je čisto sa uljem i jako, jako dobro. Ljubim vas do sutra. Budite mi zdravi i neka vas Bog čuva. Neka svima nama da zdravlja. Prijavite se. Svi vi koji se niste prijavili na ovaj veliki kanal, budite deo zajednice. Pišite komentare, družite se i skinite aplikaciju u telefon koja će vas obavestiti. Vidjet ćete koji novi recept je izašao. To je to za danas. Nadam se da ste zadovoljni, da vam je bilo lepo druženje sa bakom i dekom i da ćemo se vidjeti opet sutra ujutro. Ljubim vas vaša baka. Svu sreću ovoga sveta vam želim. Čuvajte se. Fantazija. Samo je slatko, da znate. Ja sam stavila samo dve kašike šećera u testo. Treba četiri. Ali je sladak džem. Pa, ko voli, neki zove.